Da li možemo da počnemo da snimamo? Pošto smo sve spremili, možemo. Da li ste spremni? Jesmo. Ja nešto uradim. Gdje? Ja nešto uradim. Aj ti radi dok ovaj, kako zove. Da li možemo ovaj videti, to jest reći šta su nam sastojci i sve to? Imam gotovo tekst, ranka mi I ja, znaš što se da pita danas šta je to u frižderu? Ide, a ne znam, morat ćemo pijeti Franku. I to mora da se drži u frižderu. Mhm. Znači, pa meći, kako miriše na božićne cimet kolačiće. Mislim da je tu jedna i pomera. Onda šta sad? Ništa, treba nam brašno. Po brašno javimo 100, klagiju, razvučemo. Učemo duša, a mislim ovo, razvučemo testo. Učemo na tanku smesu. Hoćeš ti kecelju? Hoću. Kako mi stoji? Moće da se zaveže. Dunja, jer mi lepo, opa! Sad sam čekao, ne, ja ne trend kad ove, ona, za kursete na tog TikToku. Da vi vadite oblike, ti slažete mi kamute. Jasno. Redno ide na 120, to znači jedva i jedva nešto. Da upalimo odmah jedno. Na 120, posle ćemo da li pojačamo na 160, 180, 140, ne pojma. Uglavnom, ja ti kažem da smo jako nadu odmah da ih pečemo, zato što ljudi izgube oblik. Ja ću pokisiće da pravim. Ovo sam kupila olivu, je već gotova smesa. Sad ću vidu sve, evo sad ću odmek od tebe. Ovdje imamo i ovu glazuru smo dobili. Ovo nam je smesa tal, koja će ispasti neka ovakva smesa. Gdje ćemo koja je bolja, ovo kupamo je domaća. A ovdje su nam ovi ukrasi koje možemo... Pa isto ovako će biti samo sliti. I dali su nam naravno i ovdje, vidiš, da pravimo isto ovakve. A pošto ja ću ovdje traje beskonačno dugo, još da kupam... Vino. Privodi kralju ovom proglanju ili ti ovaj rolanju. Duša, ne možem pitam koja ti je najlepša ovo od ovih. Vidite, imam da je gingerbread. Kad napraviš ovdje... Ovo je kuklo. Šta je kuklo? Pa ništa, šta je bilo? Zalepilo se, znači za sto, ali dobro. Ali se treba više brašna baciti. Ima više, vi koliko je brašna previše. I sad još 100.000 komada, tako. Ovoga malo više. Ne moguće, sad ćemo da vidimo šta je. Ne presni, gdje ješ presno testo, razbolećeš se. Konju. Kako ti nisi? Šta, konju ili razbol? I vrzu, nisam nikad jao presno testo kad sam bio mali. Svašta sam jao kad sam bio mali, ne. E, ako sam razboli, nismo mi krivi. Drugi pokušaj. Prvi put nam nije išlo, pošto se sve lepilo za... Lijepi se je staklo. A što ne bi i tamo? A ne, ako možda bi i tamo, ako sad ne bude uspada. Tačno kad mi... Da, ajde sad će, ali ne sad to sad će što... Idem samo da vidim da li će hteti da ispada. Sad čekaj. I evo ga, donali smo i svetlo. I drugi pokušaj, ide od ruke. Evo ga, ne. Wow, mnogo je bolje nego što je bilo. I da šta najveće? Šta je najveće? Ne meni ide. Znači, malo prije nije bilo do tebe, već do testa. Do brašna. Pa to, do brašna, izvini, da. Brate, pa brzo vam ovo ide. Mogu ja da imam tu čast, prvo tepću da stavim u renu. Tada! Bro. Šta ti rekao da nam ide super? Vidim, ovo sve ostaviti. Bolje nam ide nego malo pre. Lupa. Mogu ja da probam? Ne da mi ništa šove što smo napravili. Isto da se prorastu na pečak. Snimam te zato što imam osjeć da ćeš nešto da pokvariš. A da je ovo da opomen kao ono? Da. Dunja, sad ćeš i ti da se, možeš i sve kuda pripraviš, aj. Ili? Jeee, čupati su njenu. Dobar. Pogledaj što mi se radi. Duci mire, kvariš mi zve... Ne, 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 zašto? Fail! Debe! Uj! Pora živa testa. To. Znači, ono... Ne više imamo te... Dunja, ne više ti da ti diraš! Kvariš mi! Polako, sigurno sam sve o tim u kontroli. Kako ti kvarino, aj pauzu. I je, ovo tvoje dete? Šepetno sve. Je, svaka čast. Ajde, sad da te vidim. Bazi još malo... Čekaj, ajde spalimo ovo Duce, pošto... Duca! Duca, pa ti najveće sranje praviš ovde. Duca. E, a šta sam sa ovim ovde?
A, brzo mi prašli sa čokolad. Treba nam šteka i to. Ovi se to vole. I vino, i malo vode, i treba nam šećera malo, ali nek se on malo prvo skuva. Tako zvano antistres vino. Ipak prelazimo i vamo da probamo da možda ovdje na dve strane proradi bolje, šta ja znam. Što je drvena podloga. Pa da, možda ono je staklo i to nam je najveći problem. A, veverica jedna. A šta ćete veverica? Ne znam što je. Pa brate, šta sad veverica ko veverica? I? Što ste hejteri? Imamo veverice kao šta će nam veverice? O, brate, ovo je blej ovde. Ide? Da, po pole sve sam podivno mića. Evo, čak i ja mogu sam dok snimam, vidi ovo. Bez da pohvalim puno. Znači, ovo nam je prva tura, ili druga, tačno, jel da? Dobro, druga tura, koju... Ovo je treća. Ja sam se zabrao, nebitno, ovo je 62. tura. Svog slučaja potreba kako idemo, kako dominiramo, kako znamo šta radimo. Šta radiš, šta radiš? Šta... I mi da radimo, da prvo prašno i rukama redim. Pa, alfino mi ideš u... Evo sad Sanja pravi još testa, koliko ovog testa još će biti ovako, na 6 dana testa? Prva tura gotova, nođem se izgledaju. Idem tamo, pa. A mislim će druga biti bolja. Ovo je loš. Ovaj. Dobro, ima par ovdje promašaja, ali kako se tebi čini? Meni je smiješno. Što? Vidi moje. A, dobro. Pala mu glava. Kome je otpala glava? Hirba. Nema veze. Kako ćemo ovo da prenesemo ovdje? Bluetooth. Bluetooth. Nije nam dosta mučenja s kolačima. S kolačima? I sa kolačima. Nego sad još isprobavamo i ove egzibicije sa Instagrama. Prvo ćemo napraviti čokoladne jelke. Ali vidiš, trebalo bi da je ovako pakovanje, a ne kao ona moja galeb, zato što tu treba da se ovako secne i onda da skcuje. Da ovo sam od prilike bila znala da će da uspe. A ovo se istegnemo mi tek nije sigurica da će da uspe. Ako sad ne bude valjalo... Kraj je Kad sam krenula na opaku i ugustavim. Oh no, what happened to you? Što je malo nezgodno. Izgleda mi nema više čokolade. Ma šta nema, majde? Evo ga. Brate, puno čokolade ide na malo ovaj. Mali štapić. Nekad ćeš i najbolje biti. Pa isto kao i nama, brate, što smo vežbali, razumeš? Gle malo. Evo ga, mislim da nema više. Evo ti prvo da stisaš, vata da ižem imaš. Ti kad si rekao da probaš, ti si treba da probaš čokoladu, a ne da probaš da napraviš ovo, jel? Da. Super si napravio jelke, došli svaka čast. Paki da si. Vidi jelka. To sad je stiska. Vi možete nazad na posao. Ova smesa je gotova, kupljena iz Lidla. A šta je to? Za zelene jelke koje stavljamo na medenjake, ali ne znam čega se pravi. Bukvalno se nasipaš malo vode. Izgleda kao balac. Dušo, ne. Usam. Nemoj čuma čuank, pinčili. Zanimljivo. Šta kažete? I onda idu bobice. Najteži. Ali evo ga. A će biti dobri. Ali aj, Dušan cepa ovo. Tura numero 3, 4. Nismo gledali koliko je sati bila kad smo počeli. Uopšte. Znači, ja mislim 4. Pa i ja mislim. Dobro, sad je... Sad će 7. Da, ovdje piše 8, ali sad da, sad će 7, tek. I evo nas posle, ja ne znam više koliko vremena, iskreno osjećam se kao da je cijela večer prošla, ali baš je lijepo, stvarno.
Nadjen se je pispala, ovo je dušan se farba. Da. A ovo se još malo zada sapali, sad ću krabati da skine. Oh my god, kako dobro izgleda. To sad jako ću da pojedem, znaš. Šta je? A ne. Daj ćemo morat pojesti. A šta ti to jedeš? Mogu ovo pojesti? Ne. Evo su gotovi, imamo i ovog tu kako se za ježa, imamo ove ovde, ove custom made-ovane koji su brutalno ispali. Ljubavi, svaka čast. Oh. Pokidala se, moram priznat. I ovo, evo, hvala, thank you, ostalo nam još ovo malo. Ovo ispečeno, lijepo i ovi su gotovi, evo samo se suša. I ovo što se peče, ono si. Može i stratanje. To mora ravno da ide na jedan red na tepsi, ne na tri rede da slažete. Da, ja sam ovaj slučajno. Nisam slučajno, nisam znao da to tako ne treba. Pukne. I onda su neki ovako malo, vidiš, nisu baš ovaj u vinklu. Nisu ravno, nisam to što su. Sad, deta u krevet. A mi? U krevet. To što nama zavisi, nisu spuštili pa svi mogli vidi kak' smo idioti. Ako ovo dovoljno materijala, hvala vam što ste gledali ovaj video. Naš subotnji vlog. I dalje guramo na onih 10.000 subscribera, 100.000 tiktokera, to jest follower na tiktoku. I 5.000 na Instagramu. I pravimo mita! U januaru. Tako da eto. U decembru. Januaru. Čim postignete taj cilj, odmah ga. We are.